Gomila živi u laži. Više ljudi, manje istine. Rekao je danski poznati filozof Søren Kierkegaard. Ne znam da li se slažete sa ovom istinom, ali ona se pokazala i kroz istoriju, u nekoj praksi, empirijski, da je to zaista tačno. Ali kogod da mi to, čak i biblijski, da kažemo, potvrdili, jer imamo toliko primjera, da je masa, da je gomila otišla pogrešnim putem, ono što je enigmatično jeste da i dalje u našim životima mišljenje mase ima jednako veliku težinu ponekad. Naime, knjige koje se najviše prodaju, milionski tiraži, to su knjige koje možda ćemo pre kupiti i reći da su dobre, važne, da su bitne, nego one knjige koje se prodaju u manjim tiražima. Što opet ne mora biti, zar ne? Istina, mi se sjećate kada je bila vrlo popularna knjiga Da Vinčijev kod. Vrlo popularna, ne znam koliko miliona primjeraka, ali mi jasno znamo da, da kažemo, te istine, odnosno činjenice, izjave koje su iznešene u toj knjizi su daleko od onoga što je bitno i važno. Možda je vezano za ono što je važno i zato je privuklo ljude. Ali nije, nema tu težinu istine, u stvari koje je suštinska, koje Biblija govori. Ili ponekad vidjet ćete grupu ljudi, veliku masu ljudi koja praktikuje određeni način ponašanja koji je postao legitiman i normativan, tako zbog toga i za sve ostale ljude oko nas. Ali znamo da se tu ne krije istina. Međutim, kada mase nešto priznaju, to je akreditovano. To ima akreditaciju. Ali žalosno je što većinu jako teško izbeći. Mi živimo u društvu u kojem, čim izđemo na ulicu, mi smo sa većinom, sa masom, pomešani. Ponekad i u našoj porodici mi smo jedna manjina koja ima neke svoje principe, a ta veća grupa u nekoj našoj široj porodici ima drugačije stavove. Znači, konkretno, mi smo stalno pozvani da budemo uslovljeni sa nekom većom grupom ljudi koja nije u pravu. Da li možemo biti sačuvani od uslovljenosti većine? To je stalno aktualno pitanje. Da li možemo sačuvati naš karakter, ne dozvoliti da većini da nas nekako redukuje, da nas saseče, formira na neku bezumnu pasivnost? Da se odreknemo nekih stvari koje su suštinske, koje su bitne, koje nas čine, koje čine naš identitet. Vi poznajete Jeremiju. Jeremija je jedan od onih proroka koji je konstantno živeo među masom, među gomilom. Nalazimo proroke koji su bili onako više usamljeni, koji su se samo pojavljivali među masom, pa se povlačili i tako su nekako svoju službu činili. Međutim, Jeremija je konstantno bio među masom. On je konstantno bio po ulicama Jerusalima, izložen toj masi, i dolazio je učestalo u hram, na bogosluženja, na sastanke, ali Jeremija nije dozvolio da ga ta masa oblikuje. Kao što znamo, Jeremija je bio čovjek koji dozvoli da ga Bog oblikuje u životu, da ga Bog vodi. Ono što je on govorio nije bilo uslovljeno masom. Nije ono što se nalazilo u dnevnim novinama, niti ono što je okupiralo trend društva u kojem se nalazio. Ne, Bog je oblikovao njegove govore. Bog je oblikovao njegove vrednosti, njegovo ponašanje, Bog je davao pravac njegovog života. I to ništa nije čudno, za ne? Kada govorimo o Jeremiji, koji je zaista jedna bitna ličnost, čija knjiga toliko oduševljava nas, i on kao ličnost koji je zaista bio slika Isusa Hrista, prorok bola, čovek koji je nosio, da kažemo, već tada Hristove rane, koji je bio osuđivan, koji je bio maltretiran, koji je prošao tako teške krize u svojoj službi za Boga. Nije ništa čudno. To nam je sve poznato, zar ne? Jeremija. Jeremija da bude takav, Jeremija da bude
čovjek koji je na liniji, Božjoj liniji. To je jako poznato svima nama. I naravno, njegov život nas i dalje nadahnjuje. I njegov život nas i dalje oduševljava da i mi budemo takvi. Da na takav način formiramo svoj karakter i svoj život. On nas iznova oduševljava. Ali znate šta još više oduševljava? Bar mene. Kada ja nađem takvu konzistentnost, kada nađem takvu dosljednost, tamo na mjestu gdje se ponekad to teško nalazi. Za mene je to još veći dokaz o Božjoj sili i Božjoj moći da formira ljude, da budu takvi u jednom takvom društvu, u jednoj masi, u većini u kojoj mi živimo. A gdje mi to nalazimo? Baš u knjizi proroka Jeremije. Mi nalazimo dokaz da Bog može učiniti velike stvari kada su ljudi verni principima koji su im otkriveni. Mi ovaj događaj nalazimo u knjizi proroka Jeremije u 35. glavi. Verujem da je poznato, možda niste toliko razmišljali o njemu. Istorijski mi otkrivamo kada se to dogodilo. U prvom stihu 35. glave. Reč koja dođe Jeremiji i od Gospoda u vreme, Joakima sina Josijina cara Judina. Vi kad čitate neke druge proroke, recimo Jezekiju, vi ćete pronaći određenu jasnu hronologiju. Znači, događaji su, se formiraju kako vreme prolazi, tako godine prolaze. Znači, nema nekih premetanja, da kažemo, hronoloških. Međutim, ovdje sada nalazimo u 35. glavi neko vraćanje, jedan blic unatrag. Jedno 17 godina pre nego što, kažemo, su događaji formirani, recimo, u prethodnoj glavi. Znači, nema one jasne hronologije. Kao da se vraćamo unazad jedno 17 godina u vreme vladavine Joakima. Joakim, kad govorimo o Joakimu, za Jeremiju, Joakim je bio oličenje zla. Znači, imate onako careve koji su bili loši, pa jako loši, pa najloši. A Joakim je bio jedan od njih. Zašto mogu to da kažem? Iako Sedekija je bio posljednji car koji je vladao, koga je Vavilon, je li tako, svrgnuo konačno, koji je bio vazal Vavilonu, Joakim je, recimo, događaj Joakimu su zapisani u 26. i 27. glavi, recimo, na ovakav način. Prvi stih 26. glave kaže: u početku caravanja Joakima, sina Josina, cara Judina, dođe ova reč od Gospoda. Ta reč u početku. Imate isto u 27. glavi. Isto u vreme Joakima. U početku. Ta reč se koristi na početku Biblije. Znači, ona ista reč Berešit, u početku, kad je Bog stvarao svet. I kao da Jeremija u stvari te događaje u vreme Joakima vraća na početak. Ali u kom smislu? Vi ćete zapaziti da polovina glave Jeremijine, odnosno Jeremijine knjige, se tačno nalazi ovdje. 26. glava je polovina. Jeremija ima, znači, kad zbrojimo koliko, 50 i... Koliko ima? Šta kaže? 52 glave. Znači, tačno u polovini je carevanje Joakima, da kažemo. Ne, nije pitanje sad hronološki, pitanje je poruka koju Jeremija hoće da kaže. Kao da se stvari vraćaju na početak. A vi znate kakav je bio početak u početku, kakva je zemlja bila? U haosu. Bez obličja i pusta. Ništa nije bilo stvoreno. Sve je polako stvarano kasnije. Znači, vidite, vladavina Joakima je vladavina haosa. Joakim je neko ko je imao šansu. Nije moralo doći do potpunog razrušenja možda Jerusalima. Nije moralo doći do odvađenja u ropstvo izraelskog naroda. Možda je za vreme Joakima mogao doći jedan novi početak. Možda su se stvari mogle zaustaviti. Joakim je bio sin Josije. Vi znate da je on bio najbolji car, da kažemo, u tom nekom periodu, koji je napravio velike promjene i samo da je njegov sin sada nastavio. Međutim, ovo je bio drugi sin. Drugi sin koji se u stvari zvao Elijam.
I onda je egipatski faraon promenio njemu ime i dao mu ime Joakim. Ne znam da li ste znali tu informaciju. Znači, imate to u knjizi o carevima i u knjizi o dnevnika. Znači, on je postao egipatski vazal koji nije poštovao Božju volju. I kada je došao vavilonski car, on je 3 godine bio njegov vazal i onda nije poštovao ni vavilonskog cara i zato je došlo do problema. Vi znate da je Jeremija da mora da se poštuje vladavina Vavilona. Međutim, oni su se bunili i na kraju je hram bio razrušen, na kraju je Jerusalim bio razrušen. Dakle, Joakim je bio vrlo loš car. E sad, onda možete situaciju da vidite kako je bila. I u 26. glavi vi ćete primetiti koliko Jeremija u vreme njegove vladavine stavlja naglasak na jednoj stvari. On kaže, ovde stalno stavlja na naglasak na poslušnosti. Kaže 3. stih, kaže, ne bili poslušali i vratili se svaki od svoga zlog puta da mi se sažali za zla koje im mislim učiniti za zloću dela njihovih. Znači, Bog misli da dozvoli da zlo bude učinjeno. Ali ako se vrate i poslušaju, neće doći do tog zla. Kaže, reci im dakle ovako, Gospod, ako me ne poslušate da hodite u mom zakonu koji sam stavio pred vas, da slušate reči Gospoda, reči sluga mojih proroka koje vam šaljem, koje slag zarana jednako, ali ne poslušaste. Učinit ću s domom ovim kao sa Silomom i grad ovaj daću u prokletstvo svim narodima na zemlji. I onda 13. i 14. kaže, zato popravite putove svoje i dela svoja i poslušajte reč Gospoda Boga svojega i sažalit će se Gospod od zla koje je izrekao za vas. Vidite, ima šanse. Ima šanse. A ja, evo, u vašim rukama, a ja, evo, sam u vašim rukama, činite od mene što mislite da je dobro i pravo, kaže Jeremija. Znači, to je bio taj trenutak. I pazite, znači, to je bio trenutak prelomni. U vreme Joakima, kada je Joakim i ceo narod mogao se vratiti Bogu i verovatno ne bi došlo do razrušenja Jerusalima, da su poslušali ono što im je Bog govorio. A to je ono što im je bilo otkriveno, što je bilo jasno. E sad, to je to vreme, 17 godina vraćamo se unazad i onda zapazite, vi znate da kad su proroci govorili, nisu samo govorili rečima, nego su i činili određene stvari, imali su određene demonstracije u kojima su pokazivali jasno šta je Božja volja, gde je narod treba da i kroz taj praktičan primjer da shvati nešto. Kaže, idi k domu sinova Rihavovih i govori s njima, te i dovedi u dom Gospodnji u moju klet i podaj im vina neka piju. Znači, sinovi Rihavovi. Ko su sinovi Rihavovi? Sveto pismo nam kaže da su oni bili, da kažemo, jedan nomadski narod. Odnosno, to je bilo jedno pleme. Vrlo interesantno pleme. Rihav, znači, bukvalno onaj koji jaše i to kočije neke. Smatra se da su oni pravili kočije od gvožđa. Znači, da su to bili nomadska plemena, hajde kažemo, ratnička plemena, nisu u tom nekom smislu ratovali, ali imali su jedan poseban način života, jedan poseban identitet, po čemu su se razlikovali od svih ostalih. Njihovo poreklo vodi od nekih Keneja, koji su bili u rodu sa Jotorom. Vi znate da je Jotor bio tast od Mojsija, ali tako? Znači, imali su neku vezu sa tim Kenejima koji su potekli od Jotora. Znači, nisu imali jevrejsko poreklo. Nisu bili Izraelci. I da kažemo, interesantno kako su oni praktikovali svoj način života. Kada ih je on pozvao, rekao im da vina piju, on je pozvao, okupio neke poznate ljude u Jerusalimu. I doveo ih u dom Gospodnja, da kaže da ih je doveo u klet. Kaže, tada uzeh Jazaniju, sina Jeremije, sina Hovasina i braću njegovi i sve sinovi i sam dob sinova Rihavovih. I dovedoh i dom Gospodnji u klet sinova Anana, sina Igdalina, čoveka Božijeg, koje je do kleti knezovske nad kleću Masije, sina Salomova vratara. Kaže da ovaj Masije u stvari bio otac od proroka Sofonije. Jedina poznata ličnost, svi ovi su nekako odjednom ovde
iznose na ličnosti koje nemaju neku svoju pozadinu, ali činjenica da su to bili ljudi, sveštenici, čak ovaj čovek Boži je bio neki prorok, koji su tu živeli u domu Boži i koji su imali veliki uticaj u narodu. I on poziva njih u tu jednu klet u domu Boži i poziva sinove Rihavove. Koji su tu došli, kasnije će oni reći, došli su u Jerusalim, zato što su hteli da izbjegnu napade Vavilonjana. Znači, već su tada Vavilonjani upadali i harali po zemlji. S jedne strane Egipćani, s druge strane Vavilonjani. Znači, vrlo jedna strašna situacija. Nema države, nema ničega, rasulo. Ko hoće, šta, čini ko šta hoće, kažem, sa druge strane. I kaže, i metnuh pred sinove doma Rihavovi krčage pune vina i čaše, pa im rekoh, pite vino. Pite vino. Sad ne znamo kako je vino bilo. Pazite, krčage velike stavio ispred njih. Jeremije. Da li je bilo slatko? Mi znamo da u Bibliji imamo osnove da je u pitanju vino koje je bilo bez alkohola. I znamo kroz istoriju da su Izraelici pili bez alkohola. Ali imamo i indikacije da su pili i alkoholno vino. Ovde ne znamo kako je bilo. Ali pogledajte šta oni kažu. A oni rekoše, nećemo piti vina. Jer Jonadab, sin Rihavov, otac naš, zabrali nam je rekavši, ne pite vina ni vi, ni sinovi vaši dovek. I kuće ne gradite, ni semena sijte, ni vinograda sadite, niti ga držite, nego u šatorima živite svega veka svojega. Da biste dugo živeli na zemlji gde ste došljaci. I posluša smo glas i ona da vas sina Rihao oca svojega u svemu što nam zapovede, da ne pijemo vina svega, vijeka svojega, ni mi, ni naše žene, ni sinovi naši, ni kćeri naše, niti da gradimo kuće da u njima živimo, ni da imamo vinograda, ni njive, ni usjeva, nego živimo u šatorima i slušamo i činimo sve kako nam je zapovedio Jonadav otac naš. A kad dođe na Nabuhodonosor Vavilonski u ovu zemlju, rekao smo, hajde da otidemo u Jerusalim ispred vojske Haldejske i vojske Sirske i tako ostao smo Jerusalim. Znači, oni su bili ovde u proputovanju. Znači, situacija je bila malo nezgodna u zemlji, oni su došli do Jerusalima. Verovatno da nisu slučajno došli do Jerusalima. Imalo je to nekog smisla. Ali, šta ovde u stvari vidimo? Vidimo ljude, sad zapazite, koji su došli ovde sada tu u izraelski centar, koji su dovedeni i pozvani na jedan ručak, da kažem, u tom nekom smislu, na jedno istočnjačko gostoprimstvo, unutar Božije hrama, od strane čovjeka koji je Božji prorok i ljudi koji su bili vođe, takođe Božji ljudi, i sada su oni postavljeni tu da sede i oni treba da prime to gostoprimstvo, da oni popiju vino. I oni to odbijaju. Oni to odbijaju. Jonadav je bio isto, znači, sin Rihavov, koji je živao negde oko 240 godina pre ovog događaja. Znači, u vreme cara Juja. I on je tako naredio svojim sinovima. I sinovi sinova njihovi su naređivali svojim sinovima i to se generacijski tako poštovalo. Stvarao se jedan poseban identitet. Ljudi koji su živjeli drugačije od ostalih ljudi u Palestini, pazite, u Palestini. Znači, u izraelskoj teritoriji tamo, izraelske zemlje. Jonadav je bio vrlo interesantna ličnost. Znači, kad vidite tamo, vidjet ćete da Juj ga poziva i poziva ga da revnuje sa njim za gospoda. I on odlazi da revnuje sa Jujom, sa carem Jujom za gospoda i oni odlaze i uništavaju idole, idol poklonstvo po Samari u to vreme. Znači, čovjek koji nije bio Jevrejin. I sada ovde vi nalazite takav integritet. Znači, ovo mene podsjeća na Uriju. Jer pazite, ako uzmete ovu sada situaciju, vi ste u ratnom haosu, da kažemo, s jedne strane. Znate, kad je rat, ljudi koji su bili u ratu znaju. Znači, tamo, moram da kažem tako banalno, glava vrlo lako odlazi. Znači, prosto ako naiđe neka situacija čudna, nešto vi kažete kako ne treba ili niste se složili sa većinom koja je bila tu. Koliko god da ste deo tog naroda, te nacije, tog identiteta,
ne slažete s većinom, nećete dobro proći. Pitanje je života. Znači, to je takav, kriza. Nema tu sada, znači, rat je i to je sasvim drugačije. Drugo, pritisci, znači, pritisci života su vrlo nezgodni u tom trenutku. Znači, oni se nalaze u jednom sada drugom miljeu, oni nisu na svom području, oni su došli tu, štite se tu, znači, u Jerusalimu. I oni su dovedeni u Božji hram pred ljude koji su glavešne tu i oni sada stavljeno je vino i kaže, ajde sad, uzmi i pi. Zamislite taj pritisak. A vi poštujete nešto što još pred 250 godina je rečeno i to je rekao jedan njihov predak tamo. A nije sad ovo pitanje eto, lepe kulture, da oni pokažu, eto, to je naša kultura, to su naši običaji, mi to, eto, tako, praktiku. Ovdje je pitanje šta će se dogoditi ako oni ne budu ispoštovali običaj, znači, gostoprimstvo ovih ljudi. Jer oni ne znaju. Šta će se dogoditi? Zamislite sebe u toj situaciji. Pa dobro, malo, a? Šta sad? Ali vas podsjeća ovo na Nazirejski zavet. Znači, ljudi koji nisu pili, da je u pitanju bilo i slatko ili vino, grožđe, suvo ili sveže, oni nisu pili ni jeli. Jednostavno, to je bio dobrovoljni zahtjev potpune posvećenosti Gospodu, ono što je Gospod rekao. Nazireji su, dakle, imali tu slobodu. Oni nisu od malena bili, osim Samsona, ali tako, nego su kao odrasli ljudi odlučili, evo, ja hoću da se posebno posvetim Gospodu nešto. Hoću stvarno da imam posebnu službu za Gospodu. Ja se odričem, hoću da budem Nazirej. Evo ovdje vidimo sinove Rihove koji slično razmišljaju. I pazite, oni poštuju i oni slušaju nešto što može biti demode totalno. Znači, što može biti jedna priča koja, šta je sad tu bitno? Šta je sad ovdje suštinski bitno? Da li ovdje je bitno preživjeti, sad zbog čaše ili krigle jednog vina? Ili jednostavno pitanje šta će se dogoditi? Ali kad progledate šta je tu sad u pitanju, znači oni nisu reagovali kao što bi većina ljudi reagovala. A većina ljudi bi razmišljala, pa dobro, to je sad većina, to je tak situacija, mi treba da, ajde pređemo preko toga, pa ćemo da nastavimo, ovo je sad kritično, poslije ćemo mi opet da nastavimo istom pričom. Kao što je bilo, mi nosimo svoj identitet i tako, nećemo se mi toga odreći, ali ovo je, što kaže etika, situaciona etika, ali tako, ovdje sad pitanje, tu su deca, koliko djece tu bilo, sinovi ili tako, porodice, moramo da razmišljamo i o tome. Ne, oni su sasvim drugačije razmišljali. Vidite, oni su živjeli po principima koje je njihov otac dao. Po percepciji koja nije bila jednaka većini i masi koja je tu bila. I oni su sad bili deo jedne veće mase koja ih je, da kažemo, na neki način izvršila pritisak da prekrše ono što nije, što je bio deo njihovog identiteta, ono što su oni činili. Njihove odluke nisu bazirane bile na opšte prihvaćenim nekim stavovima koje ljudi imaju. Ili neki, pod nekim istorijskim okolnostima. Znate, mi se nađemo neke istorijske okolnosti i sad je, stvari se menjaju drugačije, vidite. Istorija se menja, prosto vreme se menja. Mogu neke stvari možda da se ponavljaju, ali principi ne, ovo su bili principi. Mi ne pijemo vina. Mi ne pijemo vina. Da li vas ovo podsjeća na Danila možda? Da li vas podsjeća na trojicu mladića? Podsjeća vas na mnoge verne ljude. Sinovi Rihavove, pa ko su oni? Neverovatno. Kako je njihov život bio oblikovan po principima koji nisu bili promenljivi, koji se nisu menjali bez obzira na okolnosti u kojima su se oni nalazili. I vidite, ono što je vrlo, vrlo zanimljivo ovdje jeste da oni stalno naglašavaju mi poslušasmo glas Jonadava, sina Rihova, oca svojega. Pazite, ono je 250 godina je prošlo. Ali otac, on je i dalje za njih bio otac.
On je i dalje bio za njih neko ko je dao određene vrednosti zbog kojih vredi stati po pitanje života. Znači, te vrednosti, oni nisu poštovali to radi principa, samih principa. Verovatno su oni, bilo im je jasno da to ima neke veze. Jer pazite, ono što je Jonadav shvatio, zašto je to rekao svojima? Zato što je shvatio da će to sačuvati njih od neumerenosti u životu, od uništenja možda porodice, brakova, svega onoga što je moglo da se dogodi kao posledica nepoštovanja tih principa. On je želeo da ih sačuva od materializma ovoga sveta. Kao, vi ste, nemojte da živite po gradu, nemojte da radite ono što rade drugi ljudi, vi ste došljaci ovde. On je vrlo razumne stvari dao. I možda su oni razmišljali i prenosili to. Ali ovde se stalno ne glašavaju pravila da se poštuju, eto tako. Nego zato što je to otac njihov rekao. Ovde je u pitanju odnos prema Jonadavu, koji je mrtav. Pazite, koliko je ovo snažno, koliko je jako. I na osnovu toga, šta kaže Jeremija? Tada dođe reč gospodnje Jeremije, kaže, odnosno Bog kaže. Ovako veli gospod nad vojskama, Bog Izraelja. Idi i reci Judejcima i Jerusalimljanima, zar nećete da primite nauke da slušate reči moje, govori gospod. Izvršuju se reči Jonadava sina Rihavova, koji zabrani sinovima svojim da ne piju vino i ne piju vina do danas, nego slušaju zapovest oca svojega, a ja vama govorih za rana jednako, a vi me ne poslušaste. Bog živi Bog. Bog nije Jonadav. Bog nije neko ko je pre 250 godina umro. Bog je živi Bog. Koji je dao svoje zapovesti svom narodu, a taj narod isti ne poštuje te zapovesti. A sinovi Jonadavi poštuju zapovest čoveka koji ga više ne znaju, koji nemaju sliku njegovu ormaru. Oni poštuju. Koji je to ukor za Boži narod bio? Kakva je to bila poruka? Znači, možemo ove primere naći ponekad i kod ljudi oko nas. Zato ja kažem da ponekad možemo naći tamo Božju silu i tamo Božje delovanje gde se najmanje nadamo. A vidite, sinovi Rihovi nisu ovo rekli u nekoj priči ispred nekog dućana. Nego su rekli kada je u pitanju bio možda njihov život. Jer nisu znali šta će se dogoditi. Ali oni su verni svojim principima kojima je rekao njihov otac Jonadav. Jonadav. Kako je sa nama, braće i sestre? Da li mi mislimo da ovaj svet oko nas, sa svojim principima, ne govorimo ovde o nekim stvarima koje nisu suštinske, ja govorim o principima. Da li danas mi smo ovako spremni da stanemo i da kažemo da, ja živim ovako drugačije, ja imam svoj identitet, ja znam ko sam, ja znam kome pripadam, ja znam ko je moj otac nebeski i šta je on meni dao kao zapovesti, ili sam spreman da podleglem uslovljenosti mase u kojoj nema istine. Kaže, ne ljubite sveta. Ništa je na svetu. Šta je svet? Na jednom mestu kaže, je li tako, u Jovanom evanđelju, kaže, Bogu tako omilje svet. Da je sina svoga jednorodnog dao, da nijedan koji ga veruje ne umre, nego da ima život večni. Bog voli svet. Ali Bog ne kaže da je svet dobar. Nego tamo kaže da sav svet leži u zlu. On kaže ne ljubite svet. A vi znate ta reč ne ljubite. Ne znam da li neko zna koja reč se tamo koristi. Mi kad kažemo da u grčkom jeziku i jevrejskom jeziku ima više reči koje se koriste za ljubav. Onda tačno znamo ali tako, o kojoj ljubavi govorimo. Ali tako, postoji ljubav prema između muškarca i žene, fizička privlačnost, postoji ljubav između prijatelja, postoji ljubav između porodičnih veza, odnosa, i postoji Božja ljubav, kažemo. Agape. To nije u stvari Božja ljubav. Nju je Bog uzeo kao primer, zato što ta ljubav znači u stvari da je to jedna požrtvovana ljubav, a to je slika u stvari Božje ljubav. Agape ljubav. To je ljubav kada smo spremni da se žrtvujemo za nešto. A vidite, ovde apostol Jovan koristi istu reč
da opiše ljubav prema svetu. On kaže, možemo istom takvom ljubavlju da ljubimo svet. Agape ljubavlju. To znači da žrtvujemo svoj večni život, da žrtvujemo naše zdravlje, da žrtvujemo našu porodicu i da volimo svet. On kaže, ne ljubite svet, agape ljubavlju, jer, kaže, u njemu nema ljubavi očine. Jer sve što je na svetu, kaže, telesna želja, želja očiju i ponos života nije od Boga. Nije od Oca, nego od ovoga sveta. Da li u tim stvarima koje smo nabrali ima istine? Istine u smislu da vredi onda žrtvovati se za to? Pa nema. Zato smo i pozvani da se ne žrtvujemo. I on kaže, reč Božja ostaje, a svet prolazi. Zato što nema istine u njemu. On propada, on prolazi. A onaj koji tvori Božju bolju, koji se u stvari formira svoj pogled na život kroz Božju reč, koji dozvoljava da ga Bog oblikuje, kaže, ostaje do veka. Mi ne moramo da gledamo samo svet. Svet može biti u nama. Mi konstantno tamo gađamo negde napolje. U stvari, to može biti u nama. Pogotovo ovaj ponos života. Zato što ove neke stvari se vrlo lako uoče, tako, ako tu grešimo u telesnim nekim stvarima, ili to mora da se vidi prosto, to se vrlo često vidi, to se ne može sakriti. Ali ponos života, a to je u stvari prevedeno ono što mi činimo, da to ističemo i da to serviramo kao jednu bitnu stvar, to je ono što svet čini oko nas. I svet je u nama, ako je ponos, ono što nas motiviše da radimo određene stvari. Zašto su Rihavovi sinovi bili nešto, a ne svet? Zašto je Bog pozvao, kaže, vidi, pokaže tamo, dovedi ih pred onim grupom ljudi i reci o njima, i pričajte o njima. Zato što je tu Božja sila pokazana da jedan običan smrtnik, jedan običan čovek,